kad objašnjamo da idemo, idemo lepo kod njega u Trebinje, idemo skačemo po celom Trebinju i da možda obiđemo more, možda. Kaže, ima zmija. Ali vodelja, gricka je stan. Samo dok utrnu, pa neće se početi.
Znači, no, osjećali ste koliko je ladno. Znači, koliko je hladnava voda? Možda 17 stupnjeva, ne znam, nisam. No, pa koji je manje, brat, ovo je desetino manje. Ja bih rekao da ima 2 ili minus 1. Pošto za bole me noge, bole me liste i koliko je hladno. Meni je utrne, nisam veće. Pa sad i meni počinje da trne, ali baš neprijatno boli. Paraliza, kako? Crvenilo, ljudi, crvene su mi noge koliko je hladno. Ljudi, imam kameru i telefon, ako mi upadnem, ako upadnem, ako se okliznem, mogu kurat. Samo jako se odrazi. Nije lajno. Nije lajno. Gdje je to obogad? Gdje je to obogad? Kut! On je dobro, znači. O, kak, nema šans. Ok. Ovdje, ali tako? Ovdje. Ovdje? A? Ovdje, ali tako? Ovdje. Tobogad. Već nije, znači. Ovo je ovo riskanto skroz, još je veću. Kakav tobogad ovdje? Ajde sam im. Ovdje, ali poklapu, ajde. Sigurno.
da skočimo na to. Idemo pravo, svako na jedno mesto, evo isto mesto. Da, nema da padam na. Neću da jedu. Ali isto vreme, ja. Ajde ja pratim, ajde pratim. Gde da skoči? A tako? Pa ja sam mislim se drugačije. Su pomeri, je? Pojeri, pojeri. Je, brate. Čuješ me? Ono što bi ubačio posman. Posman je moga. Шапом зарядил. Судя, ты попьешь мелко. Сильно сбудешь. Ставим целый день в мой день. Я два дня напрягся до самого. Jesmo, volim. Volim, jesmo. I gore da spavaju. Mi je bilo hladno, jesi ništa može pokrebi, ono. Bilo mi je vruće se neće. Ko se hladno, ono mi je sam. Babuška, trebala si ti spavati. Jesmo. Tu je to. Bravo. Idemo na sunce. Sam počeo pričati ko vi. Idemo na sunce. Pokupit ću 100% naglasak. Znači šta je. Dobre, te zove. Ja, ja, ja. Kje se?
nije baš tako. Ajde, ajde. Babuško, hoćeš ti jest? Daži. Hoćete kafu posle da skuvam? Da vam skuvam kafu posle? Hoću, hoću. Posle ručka. Posle ručka, da. Da, da, da. Prosto smo znači trenili, šetali, vrati, bila je dosta aktivnosti. Tek će biti sad kad zove Slavko. Rekla je Tijana tati da, da nam motor ostaje. U motor? Ovo je ekstra. Da me baba, pogledaj kako su ostali svojih godina, ja ne mogu ustati s kreveta. E, verujte, nije lako ni mladima, ni mladima, ni starima, mi imamo drugih problema. Napolje je plus 47, garantujem. Sad ću mi upali auto, ali mislim da je plus 47, lagani. Šta kaže, koliko temperature? 47. Naopak. Idemo da nabavimo neku masku. Meni su ovaj džip sviđa isto. Mislim, ovaj rentar taj fazon. Ja bi to ganjao, brate, gore po brdu. Da, može, juđiš. Šta kažeš, moj? Blik. Mijenim blik. Hoćeš ti je? Nisam. Uzet ću ja jedno. Ajde, uzet ćemo. Sam ne znam da li ja uzmem ove, na ti te, kada imamo ne mijenjamo ili su to u skrini sve isti, a? Ovo je za plivanje, znači ovako ako budeš plivao, ako budemo plivali negde, možda koristiš, a ovo je samo kolo za gnjurenje. Ajde, probam, probaj, ajde. Pa što ću probaj svoj mijenje? Pa što ću činje male, bro? Pa sad kažeš, zašto probaj? Ostaviti na glavinu moj. Kako ovo gledaj? Kako su? Ajde vidimo kakve su bar. S druge strane je glavinu. U nas inače kaže čamac. Šta je tako? Šta je tako? Šta je tako? Pa nije strašno. Majke mi, to nije ništa strašno. Ovo ti je trava, to je da ćemo, sad možemo za rukom izbati. Što mi to znate, a? Uzit ćemo se, pa što bude. Ajde. Što tražiš nešto? Ma ne moramo ništa ne uzeti. Možda sam za ovo, za vodu tu. A, pušu ti. Ma ajde, počet ćemo, da, pa ćemo pitati gore ako bude trebalo. Daj ga tu, daj ga vam, daj ga. Ovo je zadnika što se strajim, da? Kaže, ovo se ovako
ne radi. To se radi sa nepicom. To su ono kopatica. Ne, ali boru. Evo nakon. Marišta, da nam daš. Neku lopaticu nešto. Sad ću vani doći, ali malo ne tija. Ajde pa ti. I sad ću vas smaram. Evo, ladno, brate, mili. Lada, brate, brate. Lada, brate. Peče, koliko je koliko. Ima li još šta? Ili ima li motor za ovo? Ma ima, ali... Ali će te ruša, evo? Ma ručno, bolje. Ajde, da skuši, je ovo je sam. Ajde, ruši malo, pa bih da se... Ajde, ja ću ne zapisati, ja ću ne zapisati. Pčele me napale, bre. Neke pčele? Pčele, a? A, e, to smo bacili. To smo bacili, vam pripomeni. Tu da. Hvala, ovo, došli. Evo, tu. Samo to da je to bravo, ne moraš ga ribati jako, a? Čekaj, tamo gore nisu ni bacili. Bacili, malo. Te poležu. Pretrži me svoj. Slovo ti je po meni. Gori koliko je ovo. Uš, prijani, brate, sad je prijan. Pa kad znam, kad prže leđe. To je nova. Gane nova. Znači, ona je toliko hladna. Ovo je preskacilo. Znači, ja garantujem da vode ima 5 stepeni, ko šta viš koliko ima, bre? Ovo je strašno. Ovo, bre, da, čao. Pogledajte šta ima ispod. Gori, odavljavaj? Idemo se već. Ostatak i gledat ćemo iskreno pobolj. Za koliko ja sajemo sve. Ja ću već imamo. Pa ne trebali ste ga samo prikačiti, ako tu morite da imate. Da ga opustimo po tamo. Sve, putujemo. Hoćete li kremu? Da. Ko ste, ne? Ćemo mi kasirati po ovom, znači. Da? Pa krem, možete da krema zeta. A krem, ja mislim da ćemo krenuti. Krenuti, kada što? Ja idemo brzo. Ja, kukujem. Ovo ćete. Nekaj sam, majke. Pa nekaj dok se umore. Da. A, vidiš? A, ima. Šta? Galeba tuči. A, prskaš. Galeba, Ajde, daj kapogati, imam poletku, tu moram se pogati.
4 i... Sve da znam ćemo, da ovo ja. Sve da znam ćemo da ja. Sadio, nešto. Kako bole noge, koliko je hladno, je. Nema šansi. Nema šansi. Kako si ti? Bibi. Bibi, no, ne staviš mi. To su neke šarene. Četak. Kako se pravila, kako pogledaš?